sam ponovo došao našoj šenci da je obiđem. Pitali ste šta ima, kako je. Pa evo, ja sam došao da je malo obiđem. Zvao sam je sinoć, kaže da je slabo nešto, je bolesna. A gdje neće biti bolesna, evo vidite gdje je živjela i kako je stanje, dobro ikao na nogama. Evo vidim ovdje, ima drva, tu je naša šemsa, tako da idemo da je čujemo, da vidimo kako nam. Šemsa, selam ale. Aleikum selam. Evo mene ponovo tebe. Ja, hvala. Jesi mi dobro? Dobro, onako nije dobro. Kazala si mi, evo našim gledateljima, nešto. Šta je bilo? Slagala sam drva tri dana i cijepala i nosila. I sin mi je pomogao cijepati, otišao nazad na teren i ostala sam. Pa on kaže, hoće ovo da pocijepati kad uđem, ako ti možeš koji, ako ne mereš, ostavi oči. I još sam se razbolila i ne mogu. Pa šta, jel gripa, jel noge, šta je malaksalost? Malaksalost, eko, popla sam i analgin i kafetin. Opet nije dobro. A prehladila se i... Ja. Evo vidim, bilo je ovdje, evo ljudi su i drva donijeli, dovukli. Evo i dacke su je neke dovukli, evo ima i drva, ispo, ljudi su dovukli. Evo jedan dio si ti pocijepala i složila, jel tako? Jesam. Ona, gdje si ležala? Hajde vidim gdje si nam složila. Vam, jel tako? Evo. E, dobro je. Dobro je. Evo, dragi gledatelji, pogledajte kako je šemsa naša odjeća. Evo vidite kako je ona složila ovdje, ovo ti je dobro ti ovdje ovako. Ja, suši se brzo. Da ti bi kakav najlon, kakav mala komada najlona da je ovo, znaš, zatvoriš. Ako ugodne nabavit će, ako ne ugodne, nek stoji. Ma jedna komada najlona, samo da ne fura, da, ja. Da su drva suha. E, dobro je mašala, evo, uglavnom ne ima zimi. Dobro je mašala, dobro je. Duće, dijete, ovo će pocijepat, ne meri mi još. Ne meriš, jel da? A vidim, ali nijesti ni dobro. Nijesam kakvi. Nije, evo, gledajte, žena je stvarno, nije nikak dobro. Eto, opet vidiš, boriš se, ili tako? Ja, da, šta ću? Opet danas cijepa, opet slagala, troja kolica, troja, ali pošto došao na teren, otišao na pusu, šta ću ja mogu? Došla mi je mašina, evo, sad ćete vidjeti. Jesi dobila mašinu? Jesam, dobila sam iz Lukavca žene. Žena ti iz Lukavca dobila? Ja ne znam kako se zove. Evo, ovim putem pozdravljam ovu divnu ženu koju god je dao ovoj šemsi mašinu, svaka čast. A Smira mi donijela kuna, namjernica, brašna i... Kuna? Ja, kuna. Pozdravljamo i selamimo i kunu. Eto vidiš, ima ja kao... Ne mi listu iz Alićeva, iz susjednog sela donijem istu darovu neke pomoći. Ne tako. Kažem ja, još ima dobrog naroda. I komšiluka i dobro. Dolazili juče i donijeli 25 kilo brašna i 30 kilo brašna iz Treštenice, iz Bonovićke opštine. Donijeli brašna i neku meso. Eto, baš im hvala ti, evo, pozdravljamo sve dobre ljude, svu dobro raju. I ovo je jedna pobjeda, jedna ljepota. Spodinica treba da dođu sutra, ove žene organizacija što se organizuju. Da dođu? Zvala se, ja hoće dođu ujutru neka sutra. Da te obiđu. Da me obiđu, eto, da donesi one nešto, šta će donijet nešto. Lijepo, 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 Boga mi, ja kažem. Zvali su me, ja. Nemoj se sikirati. Danas ćeš biti sutra ujutru kod kuće, hoću, rekao, ajmo, će ćemo ti nešto donijeti. Eko, nismo da snimimo malo to, eto, ja. Da napravimo priču, da i one kažu svoje mišljenje, ali neka, eto, bit će valjda drugi put. Ja. Eto, baš mi je drago, ja kažem, nemoj se sikirati, dobro će ovo, bit će ako bude sve dobro. Samo eto, malo vidi, sam me zabrinjava, ime to što si... Nije si dobro. Nema da mi šla bi oroptila, ne meram, dolazi mi na orat. Na orat, dolazi. Ja, otišla bi joj. Ja, za ovu dolazimo i stvora dolazi. Aha. I ne mogu otići. Gdje je? Ma neka mi vesna poslala 100 euro, poza iz Njevačke. Evo otići podignuta, ne mogu. Evo kad. Imam, znači, na banci. Ja. Imam prvo i sve. Ja. E, dolazi. Ako pošti. Ja, dolazi. Ma ja. Dobro, eto. Hvala svakom, ne baš. Ja. Divno, neka. Znači, poslao sam 100 euro, vesna, neki prizme, nešto. Onaj, kad pomogneš, baš ovako i nevolji. Da ti makar neki lijeko, nešto dugmiš se da piješ, makar... Moraću, kako vam je otići. Sutra godim u Lukama, sutra će drug žena, ako imam 12 sastavu, za kodu do 12, otiću sutra 12. Ako ne odvu, ne mogu. Do ponedljika. Jaj, jaj. Dobro je, baš mi je drago, evo, drva, da imaš.
Da ložiš, najviše me pogodilo onaj, ona hladnoća, onaj kad smo dan snimali prvi put, ja sam umro, katastrofa živa. Evo, hvala Bogu, evo ima šta drva. Movi namirnica. Dobra raja. Godinu za ono da... Imaš i brašna, evo to, gledajte, evo i šensa, ima i namirnica. Ljudi donosi sa svih strana i tu je ljepota jedna. Kaže, ima, nemoj mi se skirati, bit će sve dobro, glavno. Eto, hoćemo da vidimo mašinu. Ajde, hoćemo. Žena donijela. Ajde, pogledamo malo. Jesi li jesu ovaj... Upalila jesi li? Upalila je ona juče. Jesi ti nam ti, jesi ti kazali kako ide to? Jesu. Al ne merem ja, evo da li se palim. Znam evo krenuti. Paljenje? Ja. Jel ti objasna kako? Ja. I? Sad ćeš vidjeti. Na 30, kako ide, 40. Sad se evo dol nešto pritisni, jo ne mere, jo sam pola, ne mere, ne mere. Pa ima li vode? Ima. Možda nema vode, pa... Ojda sam jo upala, dvo već. Imao vode. Imao, jel da? Ja. Aha. Neće pa neće. Evo, dragi gledatelji, napravili smo mašinu, znači na 40 stepeni. Okrenuli smo i šensa na sredini ovdje, vidiš, ja. Dugme, znači tako ja, da evo napravili smo onaj mašinu, bilo nešto, nismo malo znali da se snađemo, ali evo, sad je dobro, znači na 40 ovdje okreneš i ja. Upališ ovu dugme, ja. Vidiš, samo da ne moraš puno pritiska, malo, samo ja, ja. Onako pritisniš, ja, ja i to je to, evo sad ona bere, prima vodu, ja. Tako da, eto. Da berem deke, bojim. Evo vidite, znači ona prima vodu, pogledajte. Tako da, dobro, dobro. Eto šemca, znači sad znaš kako ide. E, dobro, znam. Znači na 40 ovdje ja. Okreneš i samo ovo dugme, nemaš, samo dva dugmeta ja. Imaš. Znači, ja nema. Sam dva, ja. Ja, samo dva dugmeta. Eto vidiš. Evo još jedan put ovoj ženi. Zahvaljujemo što ti je dala mašinu, jel tako? Ja, puno je bila. Puno, jel tako? Ja. Eto, vidiš. Sretna i zdrava bila i ona i njezina porodica. Amin, ako Bog daj svi mi da budemo. Ja. I kogod. I vi. I kogod. I vi, i vama ne mogu zaboraviti nikad. Boga mi jedino zaboraviti nikad. Čućemo se mi. Hoćemo ako Bog da. Ja. Da si ti nama zdrava i živa. Ja. Da ti hladnoća ne iđe. Onaj, odazdak. Rekim danas iz Zenice neki duž, pa ne ima i opogledala. Iz Zenice? Ja. Aha. Nazvali. Rekao da će doći, ne imaj, da znam će li kad doći, da će se umrok. I će pomoći, pa i mi. Hvala svakom, baš mi je drago, eto vidiš, ja kao da još ima, vidiš ljudi, vidiš čak eto iz Zenice, ja, ljudi dođe da pomognu šensi. Daj da vidimo, evo imate, pogledaj, evo i granu, ja, snimu ovdje, treća brašna. Nadjela sam i ovdje, još svašta nešto. Mašala. Evo pogledajte, dragi gledatelji. Iz Konzuma sam dobila 4 paketa. Iz Konzuma? Iz Konzuma 4 paketa. Jeste nemaš, ja nema šta nema. Eto, ne mogu ni zapamtiti šta sam... To je firma došla. Sokova, brašna, ja. Došla si. Ljeba, mesa, evo. Salote, ma svašta, nema šta nema. Ulja, šećera. Kažem ja te, nemoj sviđa. Mandarino, paradajza. Evo, pogledajte. Papriko. Nek snimim. Mrkvi. Svega ima. Ja, iz Konzuma. Vidiš da još ima dobri ljudi. Svaka čast. Ono, stvarno hrane ima previše tečnosti. I kaldonte sam dobila juče i dvo. Kaldonta? I ja dvo. Eto vidiš sad. Jel ovo ljepota? Jesu. Jel da još ima ja, dobri ljudi? Ima tačno. Evo, zahvalim se svima. Ja evo zahvalim se svima građanima koji su pomogli, koji nijesu. Nek pomognu nekom kome mogu. Vidiš kak je još ima ljudi, i to je ljepota, i ovo je pobjeda, i ovo mene ispunjava, kad ti pomogneš i kad svako pomogne, znači, i nije bitno šemci, svakom kogod je ja. U potrebi, ja. Znači da pomognemo, i tu... Ima lijeka, ima tam 10 litara, sigurno ne mene stati u pričini. Neka, maša. Glavno, ja, nećeš dobro. Biti glavna ja, ni vredna, ja, ima... samo malo si nam bolestna, ali ja. Bit će to dobro ako bude. Neke, baš mi je drago, evo pogledajte, gledajte, znači šemca je, baš ima hrane, evo i ljudi donosi sa svih strana, tako da, eto, maša, drago mi je, Boga mi je, svaka čast. Eto, vidiš, evo snimi ovdje, isto imamo i ovdje, isto paket. Pogledajte, znači, naša šemca,
dobila, imaš i krompira, evo. Imao, ja. Imaš i, evo, brašna. Ja. Svega ima. Samo... Evo smjeći ostavljam ovdje da mi kjerovi ne raznesu po meroji, pa odnesem ja, utrkom ja. Iz boci. Samo, samo da nam još pored ovdje Šemsa, da ti se ovdje ja. Preseliš. Ovdje je najbitnije. I ja. Da uradimo ovaj laminat dole. Laminat. Ja. Jedan tepi. Jeba vrata, samo zatvori. Ja. To bilo to. Pa, onda ti pa, moraš ovdje živjeti. Ja. Lakše ti imaš širinu. Ja. A evo i ovi ljudi koji su obećali. Koji su dolazili neki dan iz Koksara. Evo pozdravljam ovu, ove opet divne ljude koji ja. Su neki dan dolazili. Firma Koksar, vidi se ljudi. Sutra iz Slovenije čovjek isto dolazno to neki. To što će imati, ne znam šta će. Mašala, neka. To će pomoći ljudi iz Grodnje, Luiće, ništa ne znam, obišli dobu po mašinu, ništa ne znam šta, šta je planirao. A ljudi da se zahvali onim ja. Ljudima, oni su mi ljudi ja. Jako, jako su mi ostali ja. Utisak na me i na tebi su yes, vidjeli su. Ja. Evo, obećali su i šporek da će televizor da ima makar da gleda, da joj ne bude na večer samoća, ipak kad pogledaš vijest ili nešto, neku emisiju, yes. Onaj, lakše, da čuj malo se... Evo, ću nastaviti kafu, zađa se. Popit ćemo i kafu ćemo, evo, popit ćemo malo i ko Šemsa i kafu, onaj... I hoćemo popiti, jel' tako? Ja. I zaslužili smo da popijemo. Slatka, jel' tako? Yes. Evo, sa našim... Neki naši gledatelji vidi, evo vidite kako je to. Sad vidi sa kode, dole su zavode para, nikad napraviš, znaš tako uči, ne znam. Jel. Uđe ujutru 4, tam do pola 6, mm-hmm. Najdalje bude. Vidiš, i u tebi se ruke tresu. Zdravo, gledatelji. Nije mi zima, nego... To je od stresa, od svega. Ja, jest od stresa. Od stresa, od živci, jel' tako? Jesu, prošli mi tablete od njih. Ja se te divim, Šemsa, kako si ti izdržala. I... Eto. Allah ti je dao neko... Bio je sin, znaš, neko vrijeme sa mnom, neko nije. Pa sam joj, dok se on nije oženio, on je meni pomogao. On je zarađivo, išao cijepa drva, išao na dnevnu, išao zidu, matericu. On je meni pomogao pomalo. Ja. A neka, ali to opet pomogao ti, izrezao ti je drva. Jest. Hoće mi pomoći. Po cijepu i... Neka, lijepo. Neko i ovo će. Neka, lijepo. Uće, nemoj ti i ovo ću kad uđim. Aha. Evo, pijemo slatku kod naše Šemsi. Ne, da popijemo kao. Hoćemo, ako Bog da, Šemsa. Da nam samo ne budeš tužna, da nam budeš vesela. Ja onaj dan kad sam došao, ja nisam mogao sve doći 7 dana. Toliko je mene to potreslo. Onaj susret prvi. Evo još ćemo jedan put pokazati šta je naša Šemsa dobila rani. Od Konzuma, koga mi četiri paketa? Od Konzuma, od dobrih ljudi. Nema šta gdje, kave, mjesa, sol. Svega ima, svega ima. Evo, pogledajte. Pogledajte, drago gledajte. Da vam Allah dadne sve najbolje, ovo što ste pomogli ovoj ženi, svaka vam čast. I ovo je ljepota, imalo u frižderu šta Šemsa? Pa imao pun. Deda malo i put da snimimo. Još jedan put, evo, da pokažemo. Pogledajte. Eto i germu sam dobila. I germa. Evo i. Palente, imao i tu, imao i tam u špajsu. Eto, pogledajte, pun je frižider. Puna i ova latica. Puno, sve. Evo vidite, znači tako, maša. Nećeš više biti gladna. Dvije jufke mi iz Konzuma isu poslali, kobasica, ova svašta, nema šta nije se poslali. Svaka čast. Zenka sira, svašta. Ljepota. Samo zivoće pun, dom nema. Gdje šta ostaje? Imao i do šta ja. Da snimimo, neki ima, da pokažemo, ima, neki vide ljudi. Vam je meso, evo ga, ovo mi. Aha. Evo mi je mrkva, ali reko neka je, mora se u kuhu ubacivati. Imao idol, puno ne vjerujem i otvorca. Mašala, neka. Neka Šemse, drago mi je, hvala svakom. Ja. Hvala. Znači, to će im se vratiti 100 put. 100 put će im se vratiti. Eto. Samo da nam budiš dobro. Ja, a vidi na licu, nijesi dobro. Jesam, Boga mi bleda sam. Pogledajte, dragi gledatelji, ona je toliko iscrpljena žena. Jesam. Vidi se da ali opet boriš se, jel tako da ja. Imala je težak život, užasan, ne dao Bog nikom ono
doživjeti. Najbolje je protreslo kad bi se sin objesio. Ja nije bilo ništa, ja nisam imala. Nego mene je to protreslo kad je on to se objesio. A ko mati? Ko i svaka mati, jel tako? Ja imao školu, gostiteljsku, imao C kategoriju položeno i sve završio i eto je to, kada strupa se desi. Mene je to pogodilo, men se ne mili ni živjeti, a kamoli rod. Jo, sve njega, sve na, za njim mislim, sve. Znam, ko i svaka mati? Sve o njim mislim. Kad dođe mi ovi, ej Bože da mi i oni živ, da zajedno sjedimo, da pričamo o Bogu nekad, a mi... A Boga mi pretresa me kad ovo vidim, ono ne ima, a sve bili zajedno, sve. Aj brod, sad ti kupim čokolada, ako zarodi majku gdje dvije, aj brod, da ti neš mogaš da ovdje kupim čokoladu, o njem kupim. Šta ćemo, mamo, šta god hoćeš. Šta nam ne ima, šta nam nedostaje, joj rekli, imam kupim. Strese džepove, evo, imam toliko u povru, evo, kupit ćemo što mi je najbolje. Ali sad kad ne ima. Ne mogu ja prižaliti nikad. Neko prižali za smijet, evo se ne mrem za smijat, ne mrem nikad. Čapa, jest, u teškoj, tu, teškoj Boga. Tu sve slušati, neko to priboli. Kamo li doživjeti? Neko to priboli, evo, ne mrem nikako, ne mrem i gotovo. Ono, isto neka dvojica nazvala se udama, kakvi nisam imao ni zašta, kakva moja uda je. To, samo kakvi... Kakva moja uda je, nije, me ni došla. Jo, ne vidim, rekao, se potpisat, a kamo li da šta drugo vidim. Hrda oprah, hrda skuhat, hrda u pomest očistit. Kako će to, ne mogu se. Ja, ja. A bit će dobro. Nekom drugom. Glavno, evo, šta ćeš? Bit će dobro. Opet treba biti. Znaš, optimista. Znam, opet gledaj koliko god je čovjeku teško. Ja. Znaš, Emsa. Opet gledaj, pokušaj se neka malo nasmijer. Godine, kad se malo nasmijer, kad zaboravit ćeš tu bolna trenutka, ja. Ako što i svi mi, svi imamo, svi. To sam prošle godine, do prošle godine građivala, evo tu, sigurno dvodolu. A ne merem, ne vidio i ne merem, i ne merem. Ljudi bi te poslali kraj, u mem su pisali tam i kozu. Ne može, ona, ja kažem, ona bi... Ona je rado bio to, ne merem. Ti bi voljela da imaš kravu i kozu i svašta nešto, ali može. Prije tri godine koza, kako sam se razbola, pa prodavala koza prije tri godine. Kako mi pritisak očni napu, prodala koza. Ne može, imala sam. Ona ne vidi. Imala sam koza, imala konja. Imala sam urodila sam, a jesam ono urodila. Namere, sad sam popredala radi bolesti, što nema šanse, namere mi gotovo. Pa se opet idem, trgam, koliko mogu, koliko ne mogu, ne mogu. Ruvom, pokosli, uvjesi, to sam zašla, ogradila, pa pola nije mogu dalje trafu, nije mogu ovom, pa sljedeće vidjet ću nekog ko će pokositi. Uvjetro, pa pograbi, pokut, pokut. Što mogu, što ne mogu, ne mogu, pitat ću sina, uće ovom priču. Nek stoji nek trudnije na kamari. Šta ću, ne mre. Biće dobro ako Bog da, samo još dana mi je bio bi jako bi sretan. To ako Bog da, samo šta ja još samo želim. Samo još želim šporet, samo da šporet imaš ti ovdje i da se na vrata zatvori. Da, eto, ima viška vrata jedna, dragi gledatelji. Da Šemsi samo zatvorimo tu sobu, da joj, joj hladnoća ne ulazi vam u ovaj boravak, jel tako? Yeah. I ovaj pol da se uradi samo. Znači, i ništa više. Znači, ja, tu bi se mogla porez tu i paravan staviti, ovo, da ne ti. Da nam da ti možeš ovdje sebi boraviti, da ti je lakše i sve. Eto, onaj, uglavnom, bit će. Hoće, da ne bude hoće. Tužno sve, evo nek vide i naši gledatelji. Eto je Šemsa, kafe. Nek vide i gledatelji, naša raja divna koji su pomogli sve ovo i donijeli. Da vas Allah nagradi, dragi Bog, sve koji ste ovu divnu napaćenu majku obradovali i spasili joj život. Ja da nije bilo tebe jedine, ja ne bi mogla, bila je gladna i žitna, šta ću mu... Umrla bi. Umrla bi od zimi. Srećom dođeš i drva i... I dobri narod. Ja. Svaka čas, hvala ti, hvala ti. Hvala i vama, hvala Bogu dragom, pa i vama koji vas je poslao u mene ovdje da...
Eto je šenca. Hoćemo sad ići da popijemo. Kafu. Idemo. Dobro ste došli na mašinu ovdje, znam, polo, polo. Eto vidiš, mi uvijek dođemo onaj na fakali. Jel tako? Evo, dragi gledatelji, evo. Popili smo slatku, jel tako, šenca? Jesmo, halalo sam bio. Jel da? Ja. Evo, onako, šenca viče, sad nećete izaći iz kuće dok ne popijete kavu. Ja, ja kažem, neko, popit ćemo slatku, ja, napokon kavu, da ne bude sve crno. Kazao sam ti, jel, nemoj se sikirat. Nećeš biti ni gladna. Evo, hvala Bogu, hvala vam, dragi narode, kako više da vam se zahvalim, hvala da najbolje što ste pomogli. Evo, došao sam evo i treći put i snimat ćemo, još ćemo, sve ćemo snimat dok ova žena ne ima ni dobre uslove, jel tako? Bore. Znači da, znači ona je bila, znači, u zadnji, što rekla, u zadnji tren se spasla, znači umrla bi od gladi. Tad nije bilo ovo s tebe. Umrla bi. Umrla bi. Hvala Bogu. I onaj, šta bi još, evo, dobila si mašinu, evo još jedan put, zahvaljujemo se ovoj ženi koja ti je dala mašinu, svaka ti čast, znači, i ovo je ljepota i ovo se ne može, znači, novcem platiti. Kad nekom pomogneš nešto ovako i kad ti to od srca dadneš, to se ne može novcem platiti. Onda isto vidjeli ste hrana koja, koju ste vi donijeli, koju ste dali. Evo, doći ti, žene će ti rekli da doći. Imao sam volju da snimimo i njih da ode dok su, ali eto, bit će valjda drugi put. I ovi ljudi koji su donijeli hranu, vidio, sad imaš mašala puno iz Konzuma i ljudi, evo, iz Zenice se javljaju da ti dođu, da te obiđe. Iz cijele Bosne ljudi, iz osvaka šta. Ja, dolazim. Šta bi još samo, eto, da ti samo kažem, još samo šporet, da ti bi tam i krevet u onoj sobi. I da se zatvori jedna vrata, recimo, koji ima viška vrata jedna, da se zatvori ova soba, da joj hladnoća ne ulazi, da ona može tam naložiti i da možeš tam kuhati. Znaš, tu ti bilo bi ti toplije, ovdje je malo, znaš, sobica je mala, nije baš dobro ovdje, ovo je spavača soba. Pa bi, znači, još to da se uradi, onda bilo bi dobro. Evo imaš i drva, hvala Bogu, vidjeli smo. Znači, ljudi su dovukli. Yes. Hvala svakom. Znači, ovo, drago mi je, srce mi je ku planina. Ja. I meni. Samo malo te leg gripa, šta je, ne malaksavo. Nešto, ja. Dalje, ona kad se uvlačila drva, evo. Sigurno, da je odpotala. Obukla sam je u jaknu crven, kasnije mi je došlo. Snovu oznajila se, uzmem brstu povuče. I u loči su tri dom kiša. I mu sam kišu, iziđem u majci. Ona bila da ne budem ono, vraćat. Nazvodio sad eto šta, ne znam šta. Ma svašta se, ma nije samo i to, nego je dobro stikao na nogama. Šta si ti predeverao? Ja. Ovo čovjek ne bi mogu, ne znam, malo bi ko ovo mogu podnijeti, preživjeti, što ste i preživjela. Ja se tebi divim, svaka ti čast, tebi. I boriš se, evo vidiš, i složila se drva i pa cijepa, znači ne vidiš, 20% ona vidi, da gledajte, znači ona na ovo oko nikako ne vidi, tako ona. Samo dvije, ona to baš. Jedna je se žena javila u komentaru, pisala da bi ona da ti plati operaciju, da ona to sanira. Eto, ako bude ne može se javiti, znači Šemsi, da se dogovorite. Eto, to je isto koji lije pa ili dobro djelo ne opisuju. Znači, tako da, eto. Hvala ti opet. I vam puno za vladu i... Nemo mi se sikirati. Doćemo opet, ćemo obići. Doćemo ti. Znači, snimat ćemo sve dok ne bude kako treba ovo sve. Evo jedan se isto čovjek je ponudio da ti uradi vam. Nešta će donirat, ne znam šta će, nije ništa rekao, bit će ništa, ne znam. Mm-hmm. Vidjet ću kad dođi, li će doći u subotu, u nedjelju, ne znam. Yeah. Evo, hvala vam još jedan put i živim ja tebi tu. Evo, čem si, što ste joj pomogli, je tako? Ja.
se pomoći, što se donirali, hvala vam puno, zdravi, živi, sretni, mirni. Dovali. Dovali, pomogali svakom, nije samo ne. Ostanite sa nama, pratite naš kanal. Preplatite se besplatno, znači zapratite naš kanal, Ebing Produkcija. Samo pričamo najbolje priče. Živi i zdravi biznis.